Ćao društvo, ajmo danas da napravimo nešto slano i to od ostataka hrane. Koliko vam se puta, pretpostavljam mnogim od vas, desilo da otvorite frižider i sve što imate u frižideru imate, ali nemate dovoljno za recimo 4 osobe. Sve ono za osobu 2. Tako je meni ostalo pire, imam malo šunke, sira, malo šunke, sve nešto pomalo. Uzet ćemo mladi luk, per je samo iseckano. Pire je već napravljen, jel, ostao je od juče. I od toga ćemo napravimo bukvalno pesto. Znači, napravit ćemo nešto kao za knerove sa šljivama. Znači, u to nam treba jedno jaje. Znači, sad ćemo ga uzmemo. Treba će nam nešto malo brašna. Evo. Ne trebate da solite, ne trebate ništa, pošto je to već sve, jel, slano. A luk će mu dati vrlo specifičan šmek. I napravit ćemo najobičnije testo. Sve to lepo promješano. Evo ovako. Šunku ste umeđu vremenu iseckali, iseckali ste i sir. Sir možete i da izrendate. I samo da je puno mastan. Ne mora on biti nešto ekstra. Može čak i sjenički da dođe u obzir. Bitno je samo da je tvrd. Da može da se renda, jel, da bi se istopio posle. Dodavat ćemo brašna sve dok ne dobijemo ono klasično testo. Ali ne mnogo čvrsto. Spremili ste vodu, koju ne morate da solite. Možete stavite malo soli, ne morate. I sad vidite da ovo što smo dobili ne može ni da se nazove testo. Treba će još malo brašna. Prvo ćemo istresati ovo što nam je ostalo. Ovako. I to će biti sasvim dovoljno. E sad, radi lakšeg rada, zamolit ću kamermanku da pokaže ovu ćasu ovdje. Vidite da tu imam jednu ćasu sa celofanom. Celofan je samo malo, to je ona prijanjevića folija. I samo se mi je malo pouljilo. Sada kad smo dobili ovako nešto gnjeca, ovo ni našta ne liči, to ćemo ostaviti ovako sa strane. Uzet ćemo ovu šunku, istrešit ćemo unutra ovaj naš seckani sir. Ovako. I u to ćemo, evo, stavimo 2 jaja kona. Majica mi je sva brašna, šta da radim. Hop. Vidite kako to ide s ovim. Čas posla. Ko nema to? A ko nema ovo, a bože moj, svi imamo množe. Evo. I samo ćemo to sad malo da promješamo, da bi se to malo sastavilo, onako da ima svuda svega. Evo ovako. Kažem, vodu ste umeđu vremenu pripremili. Voda treba da provri, naravno. Ovdje možete dodati pavlake, ne morate, može ostane ovako suvo, zato što će se ovaj sir istopi, pa će on bude vezivno tkivo, što bi se reklo. E, sad kad ste to tako napravili, sad lepo uzmete ovu ćasicu, ovako, i lepo uzmemo, samo da ja dohvatim neku kašiku. I sad, kašika u vodu, da nam se ne lepi ovo naše, nazovi testo. Ovako. I samo ćemo ga rasporediti ovako, po ivicama. Kažem, ovaj celofan radi lakšeg motanja svega. Pa to malo ovako spljosnite, razvucite. Ovako. Treba će nam ovdje još malo. I sad ćemo u centar dole. Evo ovako. Da stavimo, morat ćemo to malo da ovako pritisnemo. E, zato kažem da pokosimo kašiku da nam se nalepi. Evo vidite. Čim je nju pokosite, odmah ono lijepo ostavlja
udubljenje za sobom. Evo. I unutra ide ova naša smesa. Ovako. Pa da toga mi stavimo unutra. Mater pa i ovako. I sad samo još malo gore ćemo stavimo. Ovako. Pa ćemo to ovako malo da razvučemo. Čisto da ima šta da je pokrije. I zahvaljujući ovom celofanu ćemo moći lepo to da umotamo ovako. Samo uzmete, zato smo ga pouljili da može lepo da se... I samo ćemo ga ovako da umotamo. U jednu ovakvu lopticu. Da to lepo ovako stegnemo. I ponavljate proceduru sve dok imate materijala. Ova folija, ovo je folija konkretno takva kakva je, može u njoj da se kuva, ne brinite ništa, neće vam ništa da se desi, neće se desiti ništa hrani, kad budu gotove, lako je izvaditi iz ove folije iz vode. Pa ćemo onda da idemo dalje. Evo društvo, ja sam se ipak na kraju odlučila za ovu varijantu, pošto je to najobičnije testo za knedle sa šljivama. Samo sam dodala još malo brašna da bi ono bilo malo čvršće i u vrelu vodu, evo prva tura je gotova, znači onako kako smo je upakovali, samo ćemo je stavimo ovako, a spustit ćemo je ovako da se ona ne bi slepila i da nam ne bi okolo sve prskalo. A pošto snimam sama, onda moram ovako jednom rukom da radim. I sad dok čekamo da se i ovaj drugi turnus skuva, pripremit ćemo uslovno rečeno testo za poh. Zašto uslovno rečeno? Zato što se zna šta je poh, brašno prezle jaja, jel? E, a mi nećemo pravimo tako, nego ćemo da pripremimo ovako jedno jaje sa malo vegete. Rekoh ja vama da ćemo uzmemo brašna, ali vidite da su ove naše knedle, kako god da ih nazovemo, isplivale na površinu, znači da su gotove. I sad ćemo lepo veću količinu ulja da uključimo da se greje. To može moja kamermanka lepo da uhvati. A ovo ćemo ostaviti ovako da se malo osuše, jel? I da se malo ladnu, da ne budu ključale. Da možemo s njima normalno i lepo da baratamo. I sad ćemo da nastavimo sa onim našim brašnom. Znači uzeli smo jaje, suvi začin, dodat ćemo ovako brašno unutra i napravit ćemo kupku, što bi rekli braći Amerikanci. Evo ovako. To je nešto slično testu za palačinke, recimo. Treba će nam ovako pozamašna količina. Treba nam još malčice vode. Vidjeli ste da zaista ne znam koliko sam brašna stavila. Vidite da sipam direktno iz kese, ali sad ćete da vidite koja je to gustina. Možemo upotrebimo onaj mutilicu, ili kako li se već zove. Da to malo izjednačimo. E sad ćemo kad nam se ugreje ulje, pozamašna količina ulja, da umočimo naše, aj nazvat ćemo ih knedle, u ovo i onda ćemo da ih ispržimo. Pržene knedle ćemo premestimo u odmazan pleh koji ste ovako podmazali. Pa ste onda prosuli kačamak, najobičniji, pura palenta kačamak, kako je ko već zove. Palenta. I onda ćemo, dakle, iz ulja da preselimo u to. Kad ste već na kraju,
kad primijetite da su već sve gotove, uključit ćete rernu da se ugreje. Evo društvo, ulje se ugrelo i sad ćemo samo ovu našu knedlicu ili kako li ćemo već nazovemo, ubacimo u ovu kupku da je dobro uvaljamo u ovo i onda ćemo je ovako izvadimo i opa na vrelo ulje. Kažem, mora bude malo veća količina ulja da bi to trebalo bi ono da pliva unutra, ali nećemo baš da trošimo toliko ulja. Nemojte da vas buni, ovo ulje procedite posle i možete ga koristiti još bar 2-3 puta, neće vam ništa biti. Znači, oni koji govore da ne može ulje da se koristi više puta, nije tačno. Meni će staje 4, ali da ja to ne bi gurala, ja ću ovako to u prvi turnus 3, pa ćemo da vidimo. Znači, kad bude ovaj turnus gotov, idemo sve dok imamo materijala. I evo društvo, pošto su one ovako u ovom svom, kako bi to nazvalo, obukli smo ih u penjoar, ajde, recimo to tako. I kad smo ih stavili ovako u pleh, samo ćemo gore, poredamo ovako prščiće sira, naravno uključili ste rernu, to smo naveli, ovako. Stavit ćemo prščiće sira i ostavit ćemo u rerni na nekih 10 minuta, možda čak i manje, koliko je dovoljno u principu da se ovaj sir, opa, dojte me, ne dam. Hoće kamerman kada mi ukrade moj materijal, čujete i sami, ja ne dam. Dakle, vidjeli ste i sami, od ostataka, morat ću ipak, suđeno je da dobije parče sira, od ostataka hrane koje imate, možete napraviti fantastično jelo, ovo je zaista prava kalorijska bomba, meni je rerna već ugrejana, ja ću to sad lepo da strpam u rernu i kad bude gotovo, pravit ćemo presak. Evo društvo, kažem, rekoh ja vama 10 minuta sasvim dovoljno, samo da je sir obloži. Ajte da vidimo sam presak. Ona bi trebala relativno lako da se izvadi odavde. I vadi se, ne vidite sami. I sad ćemo da vidimo kakav je to presak, šta smo mi to dobili. Znači, ovo je obrok otprilike za jednu četvoročlanu porodicu. Sad ću ovako da bi sav fil ostao unutra. Evo. Evo društvo. Sve ovo što vidite unutra da je kao gnjecavo, to je u stvari istopljen sir. Uz prilog bilo šta, grašak, pomfrit, neka testenina, bilo šta uz to, nešto malo salatice, malo supice i pre toga, i to je to. Priznat ćete, ručak od ostataka boli glava. Pa društvo, ako vam se sviđa, vi šerujte, lajkujte, komentarišite, upišite se u pratioce i uskoro se vidimo s nečim drugim.